Da, juče je raspisan javni poziv od strane Ministarstva energetike, čiji je predmet sufinansiranje mera energetske efikasnosti, to je podizanje energetske efikasnosti stambenih objekata. Ovo je prvi poziv u tom nizu poziva koji se pre svega odnosi na lokalne samouprave. Grad Pirot kao jedna od lokalnih samouprava koja želi da učestvuje u ovom projektu, sada ima priliku i tu priliku ćemo iskoristiti da aplicira prema Ministarstvu energetike za dodelu dodatnih sredstava. Mi smo u našem budžetu planirali određena sredstva za tu namenu, znači za sufinansiranje mera energetske efikasnosti. Koncept cele priče jeste taj da sada lokalne samouprave poput naše mogu da konkurišu kod Ministarstva energetike i da taj novac povećaju, to jest može maksimalni iznos do koga možemo da apliciramo jeste taj iznos koji smo već opredelili. Nakon ovog konkursa sledi sledeći konkurs koji se odnosi na privredne subjekte koji će biti učesnici u celom postupku i koji će pružiti tu energetsku uslugu krajnjim korisnicima, a krajnji korisnici građani mogu da konkurišu u tom trećem konkursu, u trećem delu celog projekta, kada se raspisuje taj javni poziv, kada oni biraju pre svega onu meru koju žele da sprovode, biraju privredni subjekt sa kim će da sprovode te aktivnosti i apliciraju, to je konkurišu kod nas. Nakon uspešnog konkursa, znači prihvatanja prijava, ulazi se u postupak realizacije. Ovo su iskustva koja mi već imamo i prošle godine smo sprovodili konkurs ovog tipa. Taj konkurs do kraja nije završen, imamo još nekih 50-ak radnji koje treba da se odrede u prostoru kako bi taj konkurs od prošle godine bio završen, ali znači koncept i princip je isti kao za ovaj novi konkurs, kao i onaj konkurs koji je bio raspisan prošle godine. Mi očekujemo i već imamo, znači, pre raspisivanja ovog konkursa juče, a već nakon raspisivanja u toku jučerašnjeg dana i danas imamo ogromno interesovanje naših sugrađana koji se raspituju i dobro što je u ovom trenutku, iako još uvek konkurs za građane nije raspisan, a se ljudi interesuju zato što je bolje na vreme da se pogleda, da se dobiju informacije, da sami odluče da li mogu, da li hoće, da li im je potrebno da ulaze u tu neku priču. Tako da kada dođe taj trenutak, kada se raspisuje taj javni poziv, konkurs za građane, da što veći broj naših sugrađana bude informisan dovoljno da mogu da donesu pravu odluku za njih.